I vreme je za prvu gošću Otvorenog studija, jedna vrlo zanimljiva tema. Skoro da nema čoveka koji se ne suočava sa različitim bolovima, neki od njih mogu biti i posledica nepravilnog sedenja ili hodanja, a neki su i posledica zdravstvenih tegoba. Zajedničko im je da otežavaju normalno funkcionisanje i sve aktivnosti koje u toku dana moramo da obavimo. Kako se najlakše, najbrže i najefikasnije osloboditi bolova, reći će nam dr. Jelena Nišević, licencirana ekspertkinja za terapiju bola. Dobroveče, hvala vam što se javljate. Prvo da vas pitam da li se čujemo. Dobro večer, čujemo se. Evo, prvo pitanje za vas je, kada pomenemo mezoterapiju, prva asocijacija jeste podmlađivanje kože lica. Međutim, ova procedura se može koristiti i u terapiji bola. Pa ako možete malo da nam objasnite na koji način. Tako je. Mezoterapija bola je metoda koja se u Francuskoj koristi već 60 godina u tretmanu bolnih stanja različite patologije. Međutim, kod nas je relativno nova. Ima svega 3-4 godine od kad sam ja bila na ovoj edukaciji. Tada nas je svega 60 u Srbiji cijeloj radilo tu proceduru. Sada nas ima više. I sretna sam što mogu i pred mojih kolega da predstavim ovu metodu vašim gledalcima, zato što je to metoda koja predstavlja efikasan način da se rešite bola, a u isto vreme ne morate da oštetite svoj želudac koristeći tablete. Dakle, malo, razređeno i u pravo mesto, bockamo minijaturnim iglicama, ne znam da li ćete vidjeti količne su. Znači, minijaturna iglica 4 mm u srednji sloj kože bockamo lekove različitih kombinacija, možemo i kolagen i na taj način lek deluje lokalno, ima depo efekat, odnosno deluje produženo i zaobilazi želudac, zaobilazi jetre, zaobilazi cirkulaciju, na taj način čuvamo naše pacijente. A da vas pitam, Jelena, koliko ova procedura traje? Procedura je vrlo kratkotrajna. Od momenta kad meni uđe pacijent u ordinaciju, meni treba svega nekoliko minuta da ga izbockam. Naravno, pre toga ide konsultacija, pre toga prolazimo kroz sve nalaze koje pacijent ima, snimke i tako dalje. Međutim, pacijent treba da dođe nekoliko puta. Dakle, ukoliko vodemo lekove, kombinacije lekova, tada nam pacijent dolazi 3 puta za redom, jednom nedeljno. I onda pravimo pauzu 6 meseci. Sa svakim dolaskom do 30% se smanji bol i konačni efekat je 90% smanjenja bola. Ukoliko bodemo preparate kolagena sa kombinacijom homeopatskim lekovima, tada se dolazi nešto češće, dakle prve nedelje 3 puta i potom još 2 puta. Međutim, i ti efekti su dobri. Evo, vi ste pokazali koliko je u stvari velika ta igla, ali naši ljudi nekako zaziru od igala, pa moramo da im kažemo da li izaziva bol ta terapija, koliko u stvari bole te iglice koje ste nam pokazali. Iglice su jako male, slične su debljine kao igle za akupunkturu, tako da ne bole. Ako zamislite samo da jedna žena u toku mezoterapije lica primi desetine uboda takvom iglom u lice i ne boli je, zamislite kako bi tek bilo malo bolno onome koji trpi hronični bol, na primjer u leđima, pa ga ja ovolišnom iglicom ubockam 2-3 puta i praktično to je dvostruki efekat. Vi dobijete i efekat leka i efekat akupunkturnog uboda same iglice, ali zaista nije bolno i zaista mi se niko do sad nije žalio. Čak naprotiv, svi su bili veoma srećni nakon završetka tretmana, kažu da im bol nestane već u narednih par sati. Ali, kažem, sa svakim dolaskom 30% se bol u stvari smanji, ali neko ko trpi hronične bolove, možete zamisliti koliko njemu znači i 30% da mu se smanji bol. Evo, pomenuli ste koliko je potrebno puta ponoviti terapiju. Koji su to još benefiti za pacijenta? Da li možemo u potpunosti da se oslobodimo korišćenja tih nekih lekova protiv bolova? Ne možemo u potpunosti, ali 90% da. Pacijenti koji trpe hroničan bol ili koji imaju jak, nagli, akutni bol uzrokovan nekim stanjem, koji je pritom indikacija za ovu vrstu terapije, tim pacijentima mnogo znači kad im se bol smanji 90% i uglavnom oni ne moraju da posežu više za tabletama. Međutim, ima bolova koje naravno ne možemo da kupiramo. To su bolovi prilikom metastaza, nažalost, malignih bolesti u kosti. Na te bolove ne možemo da utičemo. Ovu terapiju takođe ne možemo da damo pacijentima koji su preosetljivi, odnosno alergični na lekove koje mi koristimo. Tako da ne možemo uvek pomoći 100%, ali u najvećem procentu slučajeva ljudi koji dolaze sa nekim reumatskim oboljenjima, sa inflamatornom patologijom,
bolno rame, bol u kuku, bol u kolenu, bol u lumbalnom ili vratnom delu kičme. To su bolovi na koje mi efikasno delujemo i zaista ljudi se oslobode tog hroničnog uzimanja tableta. Evo, Jelena, pomenuli ste da ne možete kod pacijenata koji imaju metastaze. Da li možda postoje još neke grupe kada je kontraindukovana ova terapija koja ne može se preporučuje? Da li mogu, na primjer, trudnice da koriste ovu vrstu terapije? Dakle, terapija deluje lokalno i mi u suštini bismo mogli trudnicama da damo tu terapiju. Međutim, ono što je problem sa svakom terapijom kod trudnica, to je što mi trudnicama ne smemo da damo lek koji nije dovoljno dugo u upotrebi. Kao što rekao, kod nas svega 4-5 godina, u Francuskoj 60 godina, o trošku njihovog RFZO, još uvek to nije dovoljno dugo da bismo mogli sa sigurnošću da tvrdimo da je bezbedna upotreba kod trudnica. Idemo ka tome, postoje naučni radovi, trudimo se da to istražimo kako bismo i trudnice mogli da obezbolimo, ali za sada zbog bezbednosti još uvek ne upotrebljavamo ovu terapiju kod njih. Evo, vi ćete mene sada ispraviti ako pogrešno ovo izgovorim, nije mi francuski bio drugi jezik. Naime, jedan od začetnika ove procedure je dr. Lekoz iz Francuske i vi ste svoja teorijska i praktična znanja sticali kod direktnih učenika ovog doktora. Zašto ova terapija do sada kod nas nije našla svoju primenu? Kao što rekoh, malo nas radi ovo. Ali jako sam srećna što mi imamo naše udruženje kliničkih mezoterapeuta, da nas tako nazovem, udruženje za kliničku mezoterapiju koje je jedna profesorka iz Beograda osnovala. Ta profesorka je osoba koja nas je sve edukovala, žena je fizijatar, mi smo svi izuzetno srećni što imamo mesto na kom možemo da razmenjujemo znanje i iskustva i ja se radujem što nas je sve više i više i zaista se nadam da će ova metoda doći do naših pacijenata, da će svi ljudi koji do sada nisu znali za to da saznaju i da će moći da dođu do lekara koji je obučen za ovu vrstu terapije. Dakle, dolazi lekari iz Bosne, iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Makedonije. Dakle, ima nas, sad nas već ima, ali nedovoljno. Tako da ovo apel na moje kolege i apel na pacijente. Potrudite se da dođete do ljudi koji ovo rade. Zaista je fantastična metoda, iako ne znamo mnogo o tome, ali radi fantastične stvari. I zaista u Francuskoj su to primjenjivali, profesor Lekoz je to primjenjivao i na fudbalerima. Njihove noge su milionske, tako da nema sumnje da je više koristi nego potencijalna šteta. Evo, za kraj ovog našeg razgovora, Jelena, da podelite neko i vaše iskustvo sa nama. Da li se možda dešavalo da vam u početku dođu pacijenti koji izražavaju sumnju u ovu terapiju i u rezultate terapije, s obzirom da je ovo potpuno novi pristup u terapiji bola, da posle, kako vi kažete, izađu srećni, zadovoljni, kažu ovo ću da preporučim svima koje znam? Jeste. Jeste i to se dešava u većini slučajeva. Dakle, ljudi dođu potpuno skeptični jer ne znaju ništa o tome, a pritom nisu mogli da odu da pitaju komšiju, e, komšu, jesi ti to radio? Nego dođu kod mene i eto, pomozite mi. Ja baš i ne verujem u to, ali ajde, probat ću, još samo to nisam probao. I onda kad probaju, onda shvate koliko je to efikasno. Samo što ove, na moju žalost ili na sreću nema potrebe da se dolazi više od 3 puta jer zaista ti bolovi prestanu i onda su svi pacijenti toliko srećni i zadovoljni i onda to ide od usta do usta i zaista imamo fantastičan odgovor. Koliko god imamo sumnje na početku zbog nedovoljne informacije, nedovoljno znanje, toliko sada imamo i pozitivne reakcije i odgovore i ja sam srećna što sam i moje profesore i gazdaricu moje bolnice tretirala. To su ozbiljni lekari, ljudi koji su stekli ozbiljne imena kroz svoju karijeru i ako su mi oni ukazali poverenje, moje sreće nema kraja. Tako da se zaista nadam da će veliki broj vaših gledalaca doći do mojih kolega koji također primenjuju ovu proceduru, ali i do mene i da ćemo uspeti da se zajedno izborimo sa bolovima. Znate kako, Jelena, kažu da je najbolja preporuka, kako ste vi pomenuli, od usta do usta i mi se eto nadamo da će veliki broj naših gledalaca sada biti upoznat sa ovom novom metodom i eto vama novih pacijenata uskoro. Hvala vam. Hvala i vama mnogo na ovom razgovoru. Hvala što ste upoznali naše gledalce eto sa novom metodom.